Gleso! Patrik, hvala puno na subscribe, Mladinović! Pogledajte ljudi vi ovo! Ček samo sekund, pogledajte vi ovo! E, može gledat ćemo suđenje nole, ako hoćete ja se vama prilagođam. Ljudi, pogledajte vi ovo! Pa ja ne mogu da verujem. Pogledaj ovo! Ja, znači ljudi, snimao sam klip. Kako? Ček samo, Ljudi, snimao sam klip. Ček samo, picture, Snimao sam klip gde, kao, ljudi ocenju, to jest pogađaju koji je moj auto sa parkinga. I žena, brate, pogleda ovo. Ja ne mogu da verujem. Znate, a to je bilo pre nove godine, ljudi. Bukvalno par dana pred novu godinu. Pogleda ovo. Kako nije ono udarilo ovo? Meni nije jasno kako ona nije udarila ovo. Zamislite ljudi, svi mi kad ide pesma. Pa brate, gle sad iskreno ljudi moji. Znači ja sam lepo stavio naslov klipa 10.000 lajkova ide pesma u februaru. 2300 ljudi, 2200 lajkova. Znači ljudi neće pesmu, tako da teško da bude da izađe pesma u februaru. Ako bude 10.000 bit će. Pogledajte vi ljudi ovo, ja ne mogu da verujem kako žena nije udarila. I znaš šta je najgore kod nje? Ona ne prihvata grešku. Ona ne, gled sad ovo. I to, ljudi, kamerman je skonto da je žena mogla da udari auto. Gled sad ovo. Stani, moraš napred. Stani, moraš naravno napred. Vidi, ona kao, ide ti, ko te jebe, ja znam. Ma to je znaš, mogu udariti auto, da nije rekao kamerman. Bože me sačuvaj, kako je, mislim, respekt za žene, ali žene, brate, ne znam. Ima dobrih žena koje znaju da voze auto, ali većinom su ono, neke podriguše, brate. Gle ovo. Gle ovo. Stani. Gle ovo, ona ide, brate. Moraš napred. Stani, moraš naravno napred. Ovo je moj auto! Lajkajte braći stream! Gledaj najjaču sliku!